sporazum između Beograda i Prištine, bilo jedan od onih koji su potpisani, bilo neki koji će uslediti, je iz perspektive Beograda i realnost i predaja. Zato što mislim da nema te zemlje koja sebe smatra suverenom, a koja bi svojevoljno prepustila suverenost nad svojim parčetom teritorije nekome drugom. I očekivati da to Srbija uradi je naivno prosto. Nije nam ni jedan stručnjak za politiku rekao šta su njegove prednosti. I on je zaboravljen, on je očigledno deo duela velikih sila, evropskih i američkih, oko toga kako treba da srede Srbiju i Srbe. S obzirom na kvalitet dijaloga i s obzirom na to da nas je doveo u situaciju da posle 24-25 godina od kraja rata na Kosovu ponovo govorimo o eskalacijama tenzija i o novim mogućnostima oruženog sukoba na Kosovu, mislim da konferencija, ne bih rekao da je bolje rešenje, ali mislim da se ide ka tome da bude iznuđeno rešenje, pa i jedino ostvarivo, pod uslovom naravno da ona donese nekakav paket mera i smernica i za jednu i za drugu stranu koje bi bile obavezujuće. Mislim da je pre svega međunarodna konferencija, da se svetska javnost upozna sa suštinom problema, sa otimačinom jedne pokrajine, jednoj suverenoj zemlji, a ovo kao lični sukob koji se svodi na sudar jednog predsednika i jednog premijera u kome ni jednom ni drugom ne možeš da veruješ. Mi smo neku vrstu zamrznutog konflikta imali. Problem je u tome što smo 90-ih imali Srbiju koja je imala monopol nad silom. Danas je Kosovo to koje preko svojih institucija ima monopol nad silom. Videli smo kako se završilo tad i koliko se lako odmrzao taj konflikt i ne sumnjam da bi slično bilo i sada. Treba da opstane zamrznuti konflikt iz tog razloga da se prvo strasi koje su negde veštački, a negde prirodno podignute, da se smire. Drugo, da se uđe u jedan normalan period života. Da i mi ovde i ovi dole živimo normalno, da se posećujemo, da radimo, da sarađujemo. Kroz istoriju je bilo mnogo slučajeva gde su upravo ovakve situacije doprinele relativno lakom rešavanju decenijskih, do duše, nevekovnih problema, a kod nas je kosovsko pitanje predstavlja kao vekovni problem. I to ne mora obavezno da bude ni dobro za Srbiju, jer ukoliko ove vlasti uspeju da naprave i postignu dogovor sa Evropskom unijom, a da za uzvrat reše kosovsko pitanje, verujem da će to samo značiti njihov još duži boravak na vlasti u Beogradu. Kosovo je naša matica i ono ne može da se vaga sad sa Evropskom unijom, pa ili Kosovo ili Evropska unija, zato što je to naš životni prostor za koji treba da se borimo na evropski način. Srbija se obavezala da neće blokirati članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama, Ujedinjene nacije uz svu njihovu neizvršnu ulogu i dalje su međunarodna organizacija. Ako velike sile to odluče, mi ne možemo to da sprečimo. Mi nemamo tamo pravo veta. Ukoliko Beograd pristane na formiranje zajednice srpskih opština, on će pristati i na enklavu na sopstvenoj teritoriji, što znači priznavanje suverenosti Kosova na teritoriji Kosova. S druge strane, kosovske vlasti, naročito Aljbin Kurti, ukoliko i dalje bude na vlasti, će morati da odustane od suvereniteta na celoj svojoj teritoriji, a to je praktično temeljna politika na pomoću koje on i došao na vlast. Pa ako je već upisana u razne sporazume na međunarodnom nivou, mislim da bi trebalo da se realizuje. Trebalo bi da se omogući srpskom narodu da u svojoj zemlji koja je Srbija i u takozvanom Kosovu koja nije Srbija imaju svoju autonomiju. Ta vrsta prenošenja odgovornosti na narod
mislim da ova vlast nije gadljiva na tu vrstu manevra, ali mislim da je svesna koliko bolno može da joj se obije o glavu. To je, nažalost, politička tema koju gura politički vrh i guraju njegovi mediji. Ali mi u suštini ne razumemo potrebu da se zaista borimo. Mislim da je čak nekima i dosadilo i da bi oni na tom referendumu potpisali. Jer imam prijatelji koji kaže, ma šta će, šta sad mislim, šta da vratimo, šta da radimo sa 2 miliona Šiptara koji vratimo. Velika je nesreća što sa svakim porastom tenzija na Kosovu, čini mi se da obe strane, i Beograd i Priština, vole da bace dimnu bombu kako ni javnost, a ni međunarodna zajednica ne bi videli zapravo ko je tu odgovoran, a obe su strane odgovorne. Problem je u tome što kad imate mnogo dima, ume da se desi da bude i vatra. Taj ratni sukob visi negde u vazduhu, drugo, mi smo ratnički narod, mi o tome neprestano razmišljamo, a treće, nažalost, mi smo nesposobni za bilo kakav oruženi sukob, a mislim da je istorija pokazala da i sve ranije oružane sukobe koje smo imali, da smo mi ušli potpuno kao država i kao narod nesposobni u njih i da smo cenu tog ratovanja platili živim glavama.